Poštovani prijatelji, dobro veče. Nedelja 18 časova, emisija Iz profila. I obično ja nedeljom kažem, jeste standardna najava, ali je gost jako neobičan. Neobičan zato što mu nimalo nije lako bilo da postane to što je danas. Neobičan i po tome što je bio jako uporan da postane priznato ime i prezime u svetu muzike. A kada je on počinjao, to nije bilo lako kao danas. Nekako je danas svima lepo da igraju i pevaju, a u vreme kada je on odlučio da se bavi muzikom, ni javnost, a ni njegovi roditelji nisu blagonaklono gledali na to čime se bavi. Moj današnji gost je gospodin Đole, vama poznatiji kao Đole Đogani. Đole, zdravo, dobrodošao. Jako ti se radujem što si moj gost zbog tvoje stvarno fantastične biografije i svega što si prošao i što si na kraju krajeva i postigao. Dobro večer. Jesi dobro? Dobro sam. Dobro I se dobro osjećaš? Jesi onako, jel ti zvanično ovo ili ti je malo... Pa malo se čudno osjećam zato što ovako mi je, nisam navikao na ovakvu vrstu emisije gdje sedim i pričam o nečemu, nego sam navikao odmah neka... Akcija, malo akcija, ples. Odmah ples, malo... odmah pevanje, odmah nešto. Jeste. Ja ti se zahvaljujem što si moj gost, naročito zbog toga što znam da ti uveliko pripremaš dokumentarni film o sebi, o grupi Đogani, uopšte o svemu što sam u najavi rekla šta ste prošli i dokle ste stigli, jel tako? Pa s tim u vezi ti naročito hvala jer ovo smatram svojevrsnom ekskluzivom. Pa to jeste. Spremam dokumentarni film zapravo o ajde kažem o meni, a ujedno o onome šta sam sve prošao, o onom načinu života kako smo ranije živjeli, ne samo ja, nego i moje kolege, moji prijatelji, moji saradnici. Znači, pošto sam ja baš puno snimao, imao sam jednu kameru Panasonic, ona prva desetka koja je bila tamo negdje pred 20 i više godina, ogromna je bila, pa sam onda snimao sve moguće. Znači, i ono na sceni i iza scene, tako da eto. Pošto imam puno materijala, nadam se da ću da napravim jedan onako dobar dokumentarni film gdje ću da kažem puno toga. A ono što je najbitnije je zapravo kako se nekada živelo, kako smo mi to doživljavali, taj rad i taj neki naš, ajde kažem, sve ono što smo radili i na način na koji smo radili i došli do ovoga danas. Jasno. I kada kažeš film o tebi i o drugim članovima tvoje poznate porodice, apsolutno jeste o tebi jer nekako je sve krenulo od tebe. Ti si počeo, prvi korak u plesu napravio, sve njih naučio i onda ste se, o čemu ćemo pričati tokom emisije. Pa ima u pesmi ona, ali ipak mora da se zna ko je bio prvi. Da, ko je bio prvi, jeste, apsolutno. E sad, Đole, ti si rođen i odrastao u Zemunu, je li tako? Ja sam rođen u Mirjevu. Stvarno? Znači, ja sam Mirjevac, stari, ja sam rođen u Mirjevu pre mnogo godina. Ti si zapravo zvezdarac, kad malo bolje razmisliš. Da, zvezdarac, išao sam u osnovnu školu Vukica Mitrović. Ti nisi rođen kao Đole? Ne, moje ime pravo je Hamid. Hamid Đogani. Jeste. Moji dolaze sa Kosova, još 1940 i neke, posle Drugog svjetskog rata. I moja mama dolazi iz Makedonije, tata s Kosova, 46. 7. ja mislim da je u pitanju, odmah posle rata, ona obnova Jugoslavije u ono vreme. I oni su se upoznali na radne akcije, sećate se, ono, tako su se upoznali, uzeli. Počeli svoj život i ja sam se rodio. I onda si se rodio ti u Mirjevu, jeste. Znači Mirjevo. Mirjevo, Mirjevac, zvezdarac. E sad, tvoja uža porodica je zapravo mnogobrojna. I danas, kada ste vi svi poznati, ne svi, ali mnogo vas, tu je opšti haos. Ne zna se ko je kome brat, ko je kome stric, ko je s kim rođeni brat, ko je kome brato stric. Ajmo da jednom za sva vremena rešimo tu misteriju. Pa ajde ovako, gledaj, Gagi Funky G, to je moj rođeni brat. Dobro. I to je jedini rođeni brat. Jedini rođeni, da. Koji je na estradi, koga svi poznaju. Imamo drugu braću koji se ne bave estradom i oni rade neke druge poslove. Onda Bucky B. Free, njemu sam ja stric.
Rođeni stric. Rođeni stric, to znači od mog najstarijeg brata, sin. Dobro. A sad ovako. Onda ima, ima još neko. Da, trik je fiksum. Mnogi misle da je, Sani. Da je Sani moj brat i rođak i nešto, ali nije. Zapravo, Sani je počeo da igra u mojoj grupi kada sam ja stvarao grupu Džogani, negde tamo 88. 9. godine. I onda, pošto je u grupi bio Gagi, kao moj brat, i Be Free, bila je tada Slađana, onda sam uzeo i Sanija Trike Fiksa, koji je bio komšija zapravo naš. I kao komšija sam morao da imao tu neku trojku, tri muškarca. Zbog vežbanja. Koreografski, onako to sam zamišljao kako, šta, gde. A on se sa njima stalno družio i oni su generacijski tu negde blizu. Pošto je on sve vreme, od početka osnivanja grupe Džogani, bio sve vreme tu, onda mnogi su mislili da je i to naš brat. I kako su novinari i mediji pričali, govori, to su Džoganijeva braća i tako da je to ostalo, da je to mnogo. Znači, samo rođeni brat mi je Gagi Fankić. Osim Gagija, ti imaš još braća, je li tako? Imam još troje braća. Još troje. Vas je ukupno petoro? Ukupno devet. Ukupno devetoro? Da. Stvarno? Ukupno devet, da. Znači da imaš nema i sestre? Nema više jednog brata i nema jedne sestre, ali ukupno, znači, bilo nas je pet muškaraca, pet muških i četiri devojki. Ti nisi najstariji, je li tako? Ja nisam najstariji, najstariji je Baki, to je od Bakije otac. Da. E sad mene zanima kako je to bilo odrastati u Mirjevu, a kasnije u Zemunu, ne znam, reći ćeš nam sa koliko godina se preselio u Zemun. Kako je bilo odrastati, vas je bilo 11 u porodici. Ukupno, tata, da. Mama i vas devetoro, braći i sestara. Tata, mama, nas devetoro i mislim da nas je... I živjeli smo u jednom malom prostoru, u jednoj trošnoj kućici koja nije imala više od 38 kvadrata, više ne. Znači, jedna mala kuhinjica i jedna neka sobica, onako kao, eto, imala je neka ostava, to je bilo nešto malo u dvorištu i to je bilo sve. Ali dobro, smo svi ali... spavali zajedno, znači deca su ležala i onda ko sardine, onako svi jedan pored drugoga. Prvo mama i tata i najmlađe dete i onda po starini onako najstariji bio skroz do zida, ko zna zašto. Da, ali vama to kao deci, ja verujem da se vaši roditelji jako mučili da bi svi vi izrasli danas u divne ljude, ali verujem da vama kao deci to ništa nije smetalo. Vama je bilo zabavno. Nama to nedostaje. Danas kad razgovaram s mojim sestrama, sa mojim braćom, mislim, nama to nedostaje. Znaš, kad se probudiš ujutru, onako i pored sebe vidiš brata, sestru, pričate, one dečački neštastluci, pa... Mnogo je bilo lepo. Mama je ustala, pravi doručak, pa onda pozove mene, pošto sam ja uvek bio nekako najbrži od svih njih. Je li tvoja ruka uvek brža od zvuka, to znamo svi? Da, nekako sam uvek prvi. Ustanem i mama mi kaže onda ajde da idem da kupim hleb. I možda zamisliš koji je to problem da kupim hleb. Za vas je 11-oro. Pa, treba da nosiš 5-6 kg hleba. Jeste. I to je problem. Onda sam moram vodim mlađeg brata Gagija koji je pomagao, znači on uzme jednu ili dve vekne hleba, a ovo resto ponesem ja i to je doručak. Jeste. Ja sad vama je zapravo život bio kao što bi kada deca žele da idu na ekskurziju, jer ima puno drugara sa kojima se bude, spavaju, leže, što je zapravo vama bila svakodnevnica. Da. A jeste li vi, ja verujem da vašim roditeljima nije bilo lako da, s obzirom na koliko je vas dece bilo, da. Jeste li osjećao problem financija tada? Jesi li znao da vaši roditelji teško odvajaju da biste vi svi imali devet hleba, da biste imali doručak, ručak, večeru, ili prosto to u vašoj kući su roditelji uspeli nekako da prikriju od vas? Iskreno, mi ništa nismo osjećali. To je bilo stvarno neko čudno, ja to zovem sada, neko magično vreme. Kao da je to bila neka bajka, kao neka magija da je bila, nemam pojma. Ali mi smo svi tako živjeli da jednostavno nama ništa nije falilo. Mi smo imali da jedemo, imali smo da pijemo, imali smo da živimo normalno, a pošto je takav sistem bio u ono vreme, bila je dobra stara Jugoslavija, znači mi u školi nismo osjećali nikako da nešto nema. Imali smo socijalno osiguranje, ne znam kako se to zvalo, uglavnom, nama su u školi davali one besplatne užine, tako da mi ni tu nismo osjetili ništa da je to nešto da mi nemamo. Pa kada je bilo da odlazimo, da treba da se ide negde na ekskurzije ili negde na 10-15 dana negde sa školom, i tu smo mi dobijali besplatno. Tako da ništa mi nismo osjećali da to nešto nema, a živjeli smo jedno predivno detinjstvo.
Mirijevo je tada bilo jedno selo Mirijevo, tada nije bio grad, to je deo grada sada, ali to je bilo selo Mirijevo sa velikim poljanama, sa prelepim i ukusnim trešnjama i mi smo samo o tome razmišljali kako da izađemo, da igramo i da idemo u školu i da ne dobijamo jedinice i da budemo što bolji učenici. Eto, to je bilo to. Ti danas odaješ utisak jednog izuzetno smirenog čoveka, čoveka koji uvek razmisli pre nego što nešto uradi. Jesi li takav bio i kao dete? Ili si bio dominantan? Da, kao dete sam bio nestašan i bio sam dominantan. Da, bio sam onako malo... To je valjda neka ta želja da nešto postigneš i da budeš neko u društvu. Ja, znaš, kad si velikoj porodici, onda je tu stalno neko takmičenje i neka borba. Tipa, kada mama vikne, ajde, idemo doručak. Ako ne stigneš na vreme, možda ti ne ostane baš dva parčeta hleba, nego si uzeo namazanu jednu paštetu, ne dve, a želiš i drugo. To je tako vreme bilo. Danas deca nisu gladna, onda nemaju tu borbu za uspehom. Sve imaju. Ja znam sada mom detetu koliko to pružam, koliko dajem mojim čerkama. Oni nikada nisu osetili glad. Oni nikada nisu osetili da nešto nemaju. Dobro, i hvala Bogu što je tako. Pa, normalno je da je u redu, ali negde, mislim da bi ipak trebalo, jer mi kao ljudska bića moramo da osetimo onaj životinski instinkt, jer to nam daje borbu, to nam daje ono zbog čega da se borimo. Jer ako sve imamo, onda nemamo borbu. Ja ne mogu da budem takav da, recimo, deci moje ne dam, jer radim za svoju decu. A možda bi trebalo negde da neke stvari, da ih zaustavimo, da kažemo nemam ovo, ne mogu, nemam dovoljno ili već šta. Možda bi to izazvalo neku borbu malo veću zbog njihovog uspeha kasnije. Da, za koga si bio vezaniji, za tatu ili za mamu? Pa, kod nas upravo ta razlika nije postojala. Mi smo voleli i mamu i tatu podjednako. I tako smo svi vaspitani. Znači, ako budeš pitala moju sestru ili moju braću, moje sestre, koga više voliš, nema. Od braće, koga više voliš, sestru, braću, znači nema. Kod nas mi svi podjednako volimo, podjednako se svi volimo. Neverovatno, ali je tako. Dobro, a jeste li bio slab na neku sestru ili nekog brata, ili vaš devetoro bilo, opet je neko bio sposobniji, neko je bio stidljiviji? Jeste li stalno bio u, recimo, Gagijevoj zaštiti ili sestrinoj zaštiti? Jesam, bio sam u Gagijevoj zaštiti i nekako mi on bio najbliži od muškaraca, a od devojčica, od sestara mi je najbliža bila Nađa. Možda i zbog godina negdje, tu sam ja već ono, Nađa je 67. a Gagi je 71. I onda nekako sam tada ja već postao dečak, krenuo sam u treći, četvrti razred. Već sam postao neko koji može da pomogne svojim sestrama, svojim braće. I nekako oni su mi bili tu najbliže. Ovaj stariji brat Baki, on je već ono imao, on je 8 godina stariji od mene, on je već ono kao... muškarac koji izlazi od kuće, juri devojke, već je bilo ono. A ove koji su bili, jer ja sam uvačan baš u sredini, a ovi su bili previše klinci ili su bile su bebe. Dobro. Kad si ti shvatio da si ti njišeš u ritmu muzike drugačije od drugih i da tebe to nešto zanima? Pa, znaš kako... U ono vreme, ne znam da se ti sećaš, ali u ono vreme televizija... Ne znam se, ja sam bila mnogo mala. Televizija je bila potpuno drugačija. Tada je televizija Beograd imala jedan put nedeljno muzičku emisiju, nedeljno popodne. I puštali su dva ili tri neka muzička spota, inostrana. Ja sam bio sedmi ili osmi razred osnovne škole, imao 14-15 godina i onda... video na televiziji grupu Bonnie M. I onda blic, bum, i onaj mali Bob Farrell se zvao taj igrač. Igrao je sve vreme nešto rukama, nešto je bio potpuno onako... Za mene, za ono vreme, bilo nešto, kao da sam video čudo neko, ali bilo mi je mnogo zanimljiv.
I onda sam ja pokušao da skidam te njegove pokrete, kako to on radi rukama, nogama, pa sam onda braći i sestrama pokazivao, ono mi gleda i belo, onako šta ja to radim, ko majmu neki koji skakućem nešto i tako. Tako da je tu krenulo zapravo taj neki moje interesovanje za plesom. Da, ali ti si morao da čekaš nedelju dana da bi ponovo video... Ja sam morao da čekam svake nedelje, ali opet neće da pusti Bonnie M, pustit će, ne znam, u to vreme grupu ABBA ili neku drugu numeru, ili Miki Jevremovića, Kiću Slabinca, Mišu Kovača, to je bilo to vreme. Da, i kako je onda, kako je to kod tebe krenulo zapravo? Pa eto, ja sam tu skidao te pokrete, ali onda pošto skidam pokret, aha, da li je to on ovako uradio, leva ruka, gore, dole, ono ovo, nisam znao kako je to on radio. I onda sam ja dodavao svoje neke pokrete, tako sam počinjen. A jesi tad shvatio da si talentovan? Pa jesam. Ili ti je mama ili tata rekli, upa, to je zanimljivo? Ne, oni su bili protiv toga, kakvi. Ja sam tada shvatio da ja nešto to drugačije od drugih radim i drugi me gledaju. Jer radi se o 75. godine, 1975. Znaš ti kada je to bilo? I onda mi je to bilo zanimljivo i tad sam ja ukapirao da sam ja talentovan, ajde, za taj ples. A jesu li tata i mama, izvini što te prekidam, tata i mama bili protiv toga zato što su smatrali da trebaš da radiš neki posao tad u to vreme, državna firma od 7 do 3 plata? Jeste, pa evo sad ću da ispričam. Zapravo, ja sam tada shvatio da to kao nešto što ja radim, da je to dobro, međutim, tim se nisam ni bavio, jer vidim niko ne reaguje da to treba da bude moje neko zanimanje, tako nešto. Onda sam ja to malo i batalio u to vreme, pa sam onda počeo da se bavim atletikom. I trenirao sam atletiku u Crvenu zvezdu. I bio sam mnogo dobar atletičar. Bio sam vice šampion Jugoslavije u to vreme. I onda jednog dana je došla tu jedna devojka koja je videla mene kako ja izgledam. A ja sam se uvijek nešto kičoperio. Oblačio sam neke čudne malo trenerkice i imali smo, znaš, ono kada se stavi traka. Traka oko glave, da. Oko glave, tad je bilo moderno da i muškarci to stavljaju. Inače, pre toga je bilo ono kao jedino ovi drugi to stavljaju. I ona dolazi kod mene i pita me da li bi ja da se upišem u plesnu školu, ona pravi jednu plesnu grupu. I ja kažem, pa ja ne znam da igram. A tad sam već imao sam nekih 17-18 godina. Rekao, ali ja, kako se zove, ja ne znam da igram. Ma nema problema, naučit ću te ja i tako to. I ona mene negdje tamo smuva da ja dođem, a rekla mi je samo... A to je neko, ko je to? Neka... E, ali sada ovako, to je jedna žena koju svi znaju, ona je inače urbana legenda Beograda. Ona se zove Meri Cakić. Lutka sa naslovne strane. Lutka sa naslovne strane, znači Bora je napisao pesmu za... Zbog nje, da. Posvećeno joj. Tako. E, ja rekao, a ko će da bude sve u toj grupi? Kaže, pa bit će tu neki muškarci, bit će tu neki... I onda mi je rekla da će tu biti jedna devojka koja je bila Miss Srbije te godine, to je bila Dušica Ožegović. Ja sam rekao, dolazim onda, nema problema. I onda sam zbog nje zapravo i otišao da kao učim da igram, da plešem. To mi nije bilo bitno tada, bilo bi atletika bitna. I normalno, kad smo došli tamo, Meri nije znala da igra, nije znala ni koreografiju, nije znala ni da pleše, niti bilo šta. Meni se to nešto nije dopadalo u to vreme i ja sam onda prekinuo. Više nisam ni odlazio tamo. Ali si se zarazio? Ali sam se zarazio i tad sam počeo da idem u diskoteke. Znači, to je ono vreme kada počinje Travoltijada, Travolta, Travoltijada, to su ti takmičenja u plesu, tako su se one zvale. I tad ja počnem da igram. Onda sam počeo da se još da usavršavam svoj ples. A kako? Potpuno sam, kod kuće? Opet, potpuno sam. Opet ja gledam tu nedelju popodne i gledam da naiđe na Bob Farela, ali u to vreme već počinje, kako se zove, era, ajde kažem, Michael Jacksona. Kad se Michael Jackson odvojio 78-79, već je odvojio se od grupe Jackson's 5 i počeo je da bude solista i imao je te neke svoje numere, da sam ja opet gledajući njega hvatao neke njegove sad pokrete i trenirao
trenirao ovaj ples. Roditelji još uvek nisu bili za da ti to, da kreneš time da se baviš. Ne, nisu bili za, ali ja sam krenuo da se ozbiljno sa tim nekako primio sam se na ples i onda sam rekao bit ću igrač. Ja ipak volim ovo da radim i trenirao sam i ovaj jednoga dana negde u julu mesecu isto neka jedna urbana faca grada Beograda, zvali su ga Steva Travolta. On je mene pozvao da idemo u Zagreb na takmičenje u plesu. Ja rekao, šta ću ja tamo? Kaže, idemo, ali ko pobedi prvak Jugoslavije ide na svetsko prvenstvo u Londonu. Rekao, pa dobro, šta s tim? Kaže, pa idemo, ja ću tamo da odem i da budem najbolji na svetu. Ja idem sigurno, ja pobeđujem, ja idem u London i tako. On je već napravio svoju sliku, on je već napravio to njegovo. I ja kažem, pa ali šta ću ja? Ja nemam pojma, ja nemam para, kako da idem? Kaže, ja ću da ti platim. Idemo zajedno, ti ćeš da mi budeš menadžer. Rekao, ja da ti budem menadžer. Prvo nisam ni znao šta to znači, biti menadžer, šta, kako. Međutim, dopalo mi se ideja da idem u Zagreb. Prvi put u životu idem u Zagreb, pa da putujem i tako to. I da skratim tu priču, ajde i mi krenemo. Negde krajem jula je bilo to predtakmičenje, zapravo neko predfinale. I on se prijavi, dolazi neki čovjek i kao prijavite se. Kaže, ja sam Steva, a ti meni kaže, rekao, ne, ja se ne takmičim. Došao sam, ja sam njegov drugar, prijatelj, pa samo sa njim. Kaže, kako, pa prijavite se vi, što da ne. Rekao, ne, neću, znaš, mene to ne interesuje. A ovaj me gleda i kaže meni, ali ti si iz Beograda? Ja rekao, da, ja sam iz Beograda. Ma prijavi se, bre, i ti, šta ima veze kao dvoje iz Beograda? Njemu to bilo interesantno. Jer ima više takmičara iz drugih mesta da nije samo iz Zagreba. I ja kao, pa dobro, ajde, a ovaj me gleda onako kao, znaš, da si ti kao prijavljuješ. I onda problem. U finale idem ja, jer sam igrao dobro, a on ne ide. I tu nastaje problem. On se ne ljuti, neće da razgovara sa mnom. Rekao, pa čekaj, šta ti je kao, znaš, pa ja sam ti ja rekao da si ti moj menedžer, šta ćeš ti sa mnom sada tamo? Šta sad ti treba da ideš u London ako pobediš? Šta, ljud čovjek, rekao, pa šta sad, neću da ti kupim kartu za povratak, ostaćeš ovdje u Zagrebu i neću ti kupim hranu. Rekao, čekaj malo, pa ovo mi nije bitno. Daj, kupi mi kartu, se vratim u Beograd, šta ću ja u Zagreb sad ovako kao takmičenje neko, baš me briga. I ja onog organizatora pozovem i kažem, molim vas, jel može on umjesto mene da ide u finale, ja neću, voz, mislim, hrana. On kaže, ne može tako, kao ne može. Ne možete, ako vi ne želite da dođete, ne morate. Ali ne može on sad da uđe u finale, jer kao propozicija je takva. I ja onda odne pa ga molim pola sata, pa molim te, pa nemoj, pa nisam znao, pa ono ovo. I on se ljutio jedno vreme. Onda se odljutio. Onda kao, dobro, ajde, vratit ću te za Beograd, kupit ću ti sendvič, šta će da jedeš? Rekao, pa ajde burek. I onda kupi mi burek i on me pogleda onako, bit ću onda ja tebi menadžer. Rekao, dobro. Jesi li pobedio? Onda sam otišao u finale 3. septembra i pobedio sam kao prvak Jugoslavije. A kad si otišao u London prvi put, kad si video London, ti iz Mirjeva odeš u London. Kada sam trenirao za to svetsko prvenstvo, ja sam razmišljao, tačno sam znao u ono vreme, recimo da ja dolazim iz Beograda, Srbije, Jugoslavije. Ja sam suviše mali za jedno veliko svetsko prvenstvo. Znamo da su Amerikanci, onda Italijani, Francuzi, mnogo jači u tom segmentu, tu plesu i sveme. To je njihovo, kod njih je to profesija. Pritom ti sam treniraš. I sam toga ja sam trenirao. Sam razmišljao kako da i šta ja to da radim, a da ih sve nekako zasenim i da budem bolji od ostalih. To sam znao. Iako sam bio klinac iz Mirjeva, ali eto, vidiš, znao sam da treba da budem bolji, ali mnogo bolji, da bi mi neko priznao da to što sam uradio je izuzetno. Vežbao sam u sobi, kod mene, kući, i onda moj tata saznao da ja vežbam. On nije znao da ja to radim. I on ulazi jednog dana u sobu kod mene i kaže,
A ja onako plešem, pa vežbam korake, pa ono u sobi, znači ono... 1000 stepeni. Puši se sve, da. On ulazi unutra, šta to radiš? Rekao, pa vežbam tata, ja idem na svetsko prvenstvo u plesu. Ti ideš na svetsko prvenstvo u plesu i šta ćeš da igraš? Rekao, pa da, ja ću da plešem. Tata, znaš, jednoga dana ću ja sigurno da postanem veliki i odličan igrač. Možda među najboljima na svetu, znaš... Ti ćeš da budeš igrač. Pa, sine moj, da se od plesa živi, ceo svet bi samo igrao. Nije to tako. Nemoj da se zanosiš. Ajde ti lepo, sutra ću ja da vidim se ovim mojim drugarom da te zaposlim da radiš negde u Fobu i tako. Ima, Fob je bila jedna firma u Zemunu i teo tu da me zaposli. I to je bilo njegovo viđenje stvari. Dobro, to je za to vreme potpuno razumljivo. A ja sam onda trenirao, vežbao i tražio sam ideju i onu novu foru neku. Jednog dana sam otišao u bioskop 20. oktobar i vidim jednu scenu gde muškarac i devojka trče jedan prema drugom onako u slow motion, onako lagano, sporo, baci se u pesak, pa se vrte nešto, pa... I to je meni bilo fascinantno, ta scena, to mi je nešto bilo izuzetno. I kažem sebi, ovo moram da uvežbam, da to uradim, taj slow motion, taj spori snimak, ali da ga izvedem uživo. I to sam vežbao mesecima. I u tome sam i uspeo. Kad sam se pojavio na svetsko prvenstvo u Londonu, svi su bili fascinirani. To sam izveo uživo, taj slow motion. I ušao sam u finale i napravio ovaj uspeh. Napravio dobar rezultat. Jel taj slow motion zapravo čuveni moonwalk pokret Michael Jacksona? Da. Šta je tu? Tu je potpuni haos oko tog. Da li si ti, ko je bio, šta je, gde, ko je koga video? Moonwalk je u prevodu mesečev hod. Zapravo hod na mesecu, već kako se to zvalo, taj pokret moonwalk, to je radio Michael Jackson. A ja sam radio slow motion. Znači, nikada ti nisi izjavio, što bi moje kolege rekli, da si ti izmislio moonwalk, a ne Michael Jackson. Tako je. Ja sam izmislio slow motion, znači usporeni pokret, usporeni snimak. Jasne. To sam ja radio i to, hvala Bogu, sada na internetu možeš da pročitaš. Znači, na internetu IDO postoji organizacija International Dance Organization, koja ima sve one takmičare, prvake sveta, prvake Evrope, tako da se to sad zna. Međutim, ja sam tada u to vreme imao veliki problem. Znam da su mi i u novinama zezali zbog toga, da sam kao Džogani je, kao Michael Jackson je ukrao foru od Džogani. Jeste, zato sam te i pitala. I onda sam ja bio baš, bilo mi je žao što ljudi ne znaju o tome, a onda i nekako svog čoveka, znači ja sam iz Jugoslavije, iz Beograda, iz Srbije tu, umalovažava i sa tim nekim stvarima, a na svetskom sam bio tronu. Jasno. Znaš. I onda, hvala Bogu, sada na internetu to može i da se vidi, da se zna koji sam bio, koje takmičenje, sve te nagrade koje sam dobio. Iako sam ja 80. godine bio na svetsko prvenstvo i to se zna. A Michael Jackson se 1982. pojavio, dve godine kasnije, se pojavio sa spotom i pesmom Thriller. Svaki
na ranu dolila, bez imena i broja otišla i srce slomila. Po meni tada svoje piće trolila, na uvod tako lepe stvari mi govorila. Gde je ona, gde je ona, kad bi znao to? Otišla je one noći, ali ne znam što. O kako bi hteo, hteo da pripadam njoj, naći ću je makar ceo grad predrnuo. Hladno, hladno, oko srca, nema ljubav. Kako dolazi do toga da ti oformiš grupu, da Đogani postane Đogani grupa kao plesači, još uvek niste imali pevačke ambicije, postanu jako važan segment u svim spotovima, koreografijama, pojavili ste se u filmu Lepe Brene i Slatkog reka, da. Hajde se volimo, pojavili ste se u filmovima Dragane Mirković, apsolutno ste bili, kogod je radio spot, vi ste bili plesačka grupa. Pa ovako, ja sam, znači, evo govorim, 80. sam na tom svetskom prvenstvu u Londonu osvojio nagradu, pa sam 82. ponovo bio na prvenstvu Jugoslavije, opet u Zagrebu i tamo sam bio ponovo prvak Jugoslavije po drugi put i predstavljao opet svoju zemlju Jugoslaviju u to vreme, 82. I u Grenoblu, 82. u Veneciji sam postao vice šampion sveta, a 83. sam postao prvak Evrope u plesu. Tako da, eto, to su moje nagrade koje sam kao plesač dobio i bio sam onako dosta tražen tada u Evropi. Kod nas o tome se nije ni pričalo, niti se znalo, ništa. U jednoj emisiji Mir Adanja Polak, kod nje sam bio Beogradska hronika i to sam bio zajedno sa Bobom Živojinovićem. On je tada, te 82. ili 83. Bio najuspešniji sportista. Bio najuspešniji i u jednom, ne znam kad je to bilo, kad je igrao sa McEnroe-om i tako nešto, pa je bio pobedio njega, to je bila isto senzacija. Jeste, kad je jeo sandvič na meču, sećamo se svi toga, to je bilo zaista fantastično. I onda sam otišao u Italiju. Pozvao me Sergio, Sergio je muž, sad te starije generacije znaju, od Rafaele Care. Rafaele Cara je najjača ličnost i ona i Adriano Celentano su bili i dan danas su legende. Oni su imali jednu emisiju koja se zvala Pronto Rafaela, nedeljno kao nedeljno popodne, gde sam ja učestvovao kod nje i bio maskota njihova, uvijek radi one pokrete kao robot i tako to. I nakon toga je bila ona poznata grupa Show Fantastico. Uglavnom, ja sam bio u toj poznatoj grupi Show Fantastico u Italiji, ali i tada nisam baš dobio neku ulogu i tamo sam bio među uvek 10-15 igrača. Tamo odigram, imam neku numeru koja traje 15 sekundi, uđem, izađem, nešto novo, pa stavljiš periku, vadiš periku. Ništa se to nešto nije ni primećivalo, ali sam naučio posao. Naučio sam profesionalnost, naučio sam kako i na koji način treba raditi da bi došao do uspeha i da to bude onako baš dobro. I bio sam tu mnogo, mnogo, ajde da kažem, glupo je govoriti za sebe da sam dobar, ali sam i sa ja osjećao da sam ja, ne znam, na svetskom tronu, da sam najbitniji na svetu i da svi ostali nisu bitniji od mene. I to je mladost. A dobro, lepo si zarađivao, mogo si sebi da priuštiš nešto što recimo nisi mogao da si ostao u Beogradu? Kako da ne, kako da ne. Tad sam već malo počeo da radim i da zarađujem. Jesi li pomagao braći, sestrama i tatima? Jesam, ja sam uvek kad sam dolazio, uvek sam donosio garderobu. Znači ja sam njih oblačio od cipela pa skroz do gore. Ali tata tad bio zadovoljno? On je sa njih, imam posebnu jednu priču, da kad sam bio prvak Evrope u Grenoblu, ja sam dobio određenu nagradu. Ta nagrada je bila, ne znam da li 10 ili 15 hiljada maraka u ono vreme. To je velika, ozbiljna novac. Gdje ja dolazim sad ja puno onako, pun sebe i ponosan, posle one priče sa njim gdje je on bio protiv svega, ja dolazim i njemu donosim novac. I ja mu kažem, tata, ja sam, evo, vidiš, ipak bio na tom takmičenju i osvojio sam nagradu i dobio sam pare. I ja izvadim i njemu na sto. On pogleda i kaže, gde si ovo uzeo? Rekao, pa takmičenje dobio sam. Odmah da si vratio te pare, gde si uzeo te pare. Ti ćeš meni da ukeljaš obraz. Tata,
ali ja sam zaradio to. Odmah da si vratio, nije hteo, samo uzao i slonio te pare i odmah da si vratio. Mislio da je nemoguće da ja da to zaradim. Zaradi, da. Znači, nije mogao da shvati. I onda desila se ta emisija, to sam preskočio, baš desila se emisija kod Mire Adanje Polak, gde je ona mene pozvala u tu emisiju i najavljuje. Ja brzo, tada nisu bili mobilni telefoni, nego telefonska govornica, i kaže mami, dovuci tatu ispred televizora i uključite drugi kanal. I on sad tu sredi gleda i mi radanje. Evo, dobro večer, mi imamo večeras jednog takmičenog divnog mladića koji je bio na takmičenju prvenstva Evrope, osvojio je nagradu i on ovi sad ja tu nešto pričao, ona meni da su najbolje. I tata to gledao, na sreću, zvoni njemu telefon i drugari. A, čestitam ti, sin tvoj, on ovaj, on sad ponosan. Da. Ponosan sad na mene. I ja, kad sam se vratio, on meni kaže, a jeli, ti si ipak to tom takmičenju bio? Ja rekao, jesam. I znači, pošteno si zaradio taj novac. Jesam, tata, pošteno sam zaradio novac. Sigurno, znači, to, rekao, tata, pa evo, a vidim, gledao sam na televiziji, oni ne lažu, znaš, to za njih televizije, kad oni ne lažu, dobro. Adanja Polak je ozbiljan autoritet, tako da... Jeste, i on ovako gleda i kaže meni, dobro, sine, ako je tako, onda budi glumac. Rekao, tata, nisam glumac, nego sam igrač. Ma glumac, igrač, bilo šta, samo budi pošten, nemoj da mi ukaljaš obraz. To je njemu bilo najbitnije dobro, u jeste, životu. Da. Tako je, ti, to I to jeste bile, najbitnije u životu. To su te generacije, to je prešlo na mene i to takvu priču imam i ja. I tako je krenulo da ti u stvari organizuješ. Kako si napravio prvu plastičku grupu? Koja će kasnije biti u svim ovim filmovima i emisijama što ja sam spomenula. Ja sam tada još uvek bio u Italiji, 88. 89. I i tad sam već osnovao prvu grupu sa Slađom 87. Ali smo otišli u Italiju i radili smo ovako, nastupali smo po night klubovima i po diskotekama na nekih 10-15 minuta nešto. Imali su tada u Italiji su postojale one takozvane pjace. Pjace su one, nisu pijace, nego nastupi na otvorenom, kao kod nas. Na trgovima, jasno. Negde 89. godine Raka Đokić, pokojni, je uzeo broj telefona, dobio od mojih i zvao me u Italiju. Ali meni je on jako bitna ličnost i čovjek koji mi je mnogo, mnogo pomogao. I on me zove, da li sam bio u Firenci negde, javlja se, dobar dan, ovde je Raka Đokić. I ja kao, da. Kaže, ja sam menadžer Lepe Brene. Da, onda znam ko si. Ovako, ja snimam film za Lepu Brenu. Da li si zainteresovan da radiš koreografiju? I ja rekao, dakle, on zna za mene sad ono ovo. I onda ja kažem, pa eto, zašto da ne? Evo, ja dolazim tog i tog, ne znam tačno ko je bio datum u pitanju, pa ću da svratim. Kaže, odlično, ja sam u centru grada, domu sindikata, kancelarija, samo pitajte gde je Raka Đokić. I tako sam počeo saradnju sa Brenom. Lepa Brena je ozbiljna jugoslovenska zvezda bila tada, kao i danas. Da. Ozbiljno ime i prezime u muzici. Kako je to izgledalo sresti takvu zvezdu? I ne samo nju, nego i, ne znam, Gidru Bojanića i sve te ljude koji su jako mnogo značili uopšte u jugoslovenskom filmu, u muzici, sportu. Da. U prvom delu, hajde se volimo, prvi deo radio Puriša Đorđević, mislim, i tu je bilo malo tih muzičkih numera. E sad ovde, u drugi deo je radio Stanko Crnobrnja i to je trebalo, Stanko kao genije, on je zamislio da svaka numera ima spot skoro. Tako je. I da se to napravi na jednom stvarno svetskom nivou. I to i dan danas radi i vrlo je atraktivno i dan danas, posle toliko normalno, godina. Normalno. I meni su sad objasnili na koji način. Meni sad bilo drago. Ja se vraćam i treba da radim koreografiju. Kako sam ja to doživio? Meni to bilo stvarno izuzetno drago i sad normalno pripremao sam se za svaku numeru da to bude stvarno savršeno dobro. I onda preslušavam numere, to je bila pesma na Jugoslovenka, sa onim ogromnim, velikim, mnogo zastava, preko 70-80 igrača na aerodromu Surčin, pa sa onim zastavama. Pa sam tu prvi put i video Vladu Kalembera, Alena. One numere na onim skelama, to je stvarno trebalo da se uradi. E sada, ti napraviš koreografiju, ja sam pripremio koreografiju, međutim, Stanko kaže, lepo je, zanimljivo je ovde, to je ispred pravnog fakulteta bilo. Zanimljivo je ovde, sve super, ali mnogo bi bolje bilo kad bi se igralo na skelama.
i sada četiri sprata, skele. Pa kako to sada, nije to ista forma? Znači, ja, kako? Brena je dosta brzo skidala te numere i brzo skidala koreografije. I bile tu i slaže sa njom i to je izgledalo dosta onako zanimljivo. Još se dinamika doda kada se to napravi malo onako spotovski, sve tu u redu. Međutim, problem je bio sa Slatkim Grehom. A šta da oni rade? A ja, mislim, nije problem da ja osmislim sad da bude to nešto normalno, nego sam ja u svojoj glavi već imao neke svoje varijante, to treba da bude ko Broadway, da bude ludilo neko. Problem je, jer oni ne znaju da igraju. Nemaju koreografiju, ne mogu brzo da skidaju. Bora je bio i puno i debeo tada u to vreme. Pa sve te probleme smo morali da rešimo na licu mesta. I sve to kad se završio, kad se film završio, to je bio ultra mega hit film. Yes. Za film Dragane Mirković vas je ponovo angažovao Raka Đokić, jel tako? Pošto je on bio glavno komandujući. Ja i Raka smo tada nešto radili. Ono, ovo je on meni kaže... imam jednu novu pevačicu i kao ima neke nove numere. I molim te samo da ti vidiš nešto sa njom, da nešto napravimo dorodno. To je pre filma, govorimo pre filma. Jer tad sam upoznao Draganu Mirković. A on mi je dao opet kasetu, slušaj malo, pa treba nešto da se napravi neki spot za nju, i tako to. I onda uzmem i ja slušam onu jednu pesmu koja se zove Poklanjaš mi tvoju ljubav. I onda uzmem i s jednim mojim drugarom ubacim ritam. I onda kao ubaciš narodnu muziku sa nekim dance ili R&B ritmom i dobili smo po prvi put u životu, prvi put na našim prostorima ona priča i tu je počelo zapravo taj takozvani turbo folk, možda sam i kriv zbog toga, ali tu je počelo to da sa poklanjaš mi tvoju ljubav, come on, a je! Sećate se tog sampla koji je posle... zgadio se svima, ali to sam prvi put stavio u njenoj pesmi i napravio taj ritam, napravio tu neku foru i pozvao sam bio Draganu na probu. Oduševila se, kaže, ja bi ovo volela da napravimo spot od ovoga i dobro u redu, nema problema, ajmo da razgovaramo sa Rakom. Tako mi tu negde krećemo i sa Draganom Mirković i snimamo taj spot Poklanjaš mi tvoju ljubav, gde je Raka Đokić čak i mislio da bude Stanko Crnobrnja, ali ja sam rekao, imam ja jednog reditelja koji je onako mnogo, mnogo zanimljiv, drugačiji je od Stanka i koji može da završi ovaj spot da bude fenomenalan. A ko je to? To bude Vladimir Đorđević. Vladimir Živković, izvini. Živković, da. Vladimir Živković sa Trećeg kanala. Ja i on smo nešto radili na Trećem kanalu sa Vojom Nedeljkovićem, Trikadur. Trikadur i tako to, pa smo onda... I onda krene, i to smo krenili da radimo, tad smo napravili taj spot Poklanjaš mi tvoju ljubav i saradnja sa Draganom Mirkovićem. I tako kreće tvoja ozbiljna profesionalna karijera. Vi ste se pozicionirali kao grupa Đogani, prosto smo svi znali, što ti reče od Vardara do Triglava, ko ste vi. Znali smo da postoji je plesači koji se zovu Đogani i zaista ste bili sjajni. Ali ti si spomenuo da 87. ste Slađa i ti krenuli zajedno u Italiju. Slađa je tvoja prva supruga i žena sa kojom imaš dvoje dece. I nekako brak vas dvoje takođe bio vrlo važan za sve ljude u Srbiji kasnije. Kako ste se Slađa i ti upoznali? Te 87. godine, pošto sam nastupao u Italiji još uvek u to vreme, ovaj menadžer mi kaže da su mi numere koje ja radim malo onako, treba više vremena da imaš za nastup, jer ti nastupaš 10 minuta, već je dosadno te gleda, da te publika gleda tako. Kaže, jel imaš ti neku plesnu grupu, pa malo oni, pa malo ti, pa ti uđeš, pa one uđu, pa izađete, pa ono, napraviš neku koreografiju, da to traje malo duže. I onda sam došao na ideju da napravim grupu. I onda sam došao u Beograd i pitao sam Gagija da li postoji neka igračica, nešto, neke igračice ovde, ovo. I on mi je rekao da u Pinkiju postoji, ima neka grupa, tri devojke. I tada sam upoznao Slađu. Uglavnom, Slađa i ti ste shvatili negde kroz neko vreme da vi niste samo kolege tu koji plešu, nego da u stomaku postoje leptiri, aždaje, šta već sve. Pa da, znaš kako, u suštini, pre nego što smo krenuli u Italiju, postajala neka određena simpatija, a krenuli smo vozom negde tamo 20. nekog marta i sećam se da je Slađu ispratio njen dečko tada.
A ovaj, to je poznati neki košarkaš bio u to vreme. Da li Dragutinović ili... Nju je ispratio dečko, a mene je ispratila, moja devojka. I onda smo, eto, tako je krenulo tako nekako. Je krenulo. A njoj je, ovaj, kako se zove, dečko rekao, kad je video mene kao, ali sa ovim ideš? Ona kaže, da. Zaljubit će se ti u njega. To je rekao. A moja devojka meni je rekla kao, isto to, samo rekla da će se zaljubiti u Slađu. Tako da je to nešto, tako neko to predskazanje krenulo. Bilo već ono... Da. Koliko ste se Slađi ti zabavljali pre nego što si je zaprosio? Dve godine. Jer nikad nije, ti stvarno sloviš za surovog profesionalca. I, jer vaš emotivni odnos nikad nije uticao na posao? Znaš kako, ja sam nju, znači ono, krenuli smo te 87. I već 89. Ovaj, mi smo dobili čerku Silviju. Ona je ostala trudna te 89. I ovaj... Čekaj, kako si reagovao kad si čuo da ćeš postati tata? Moja, reagovao sam fenomenalno. Bio sam jako sretan čovjek, mislim, ko ne bi bio. Naravno. I tako. A to što se tiče profesionalnosti, ja stvarno ovaj, u poslu želim maksimum da izvučem iz svakog igrača, iz svakog sa kojim ja nešto radim. I onda ovaj, imali smo određene dogovore. Kad smo u sali, ja i ti nismo muž i žena. To su znali svi, moji igrači, igračice, svi ovi koji su ovaj, bili sa nama, znaju kakav sam ja. Ja sam njoj rekao isto, u sali ja ti nisam suprug, muž, ništa. Tada sam ja tebi ovaj, koreograf i slušaš mene šta ti ja kažem, a imaš pravo i ti da mi govoriš neke svoje sugestije, ako su okej, ako ja to prihvatim, u redu je. Ako ne, ništa toga. Da. Tako da je to tako funkcionisalo i to je bilo okej. Okay. Da, i to je bilo okej i činilo se svima da je stvarno vaš brak jedan od retkih na javnoj sceni koji je u redu dok nije došlo naravno do... Da. Ali prosto ljudi u životu kako počnu da vole okay. I prestanu da se vole. Pa, tako da? Bilo je okej. Okay. Bilo je okej okay zato što mi smo stvarno ono slovili za ovaj, skladan na estradi. Skladan bračni par koji je stvarno... Mi smo bili odlični u svemu tome. Dobro smo i radili, dobru komunikaciju sa ljudima. Nismo nikad pravili neke velike probleme što se tiče nekog trača, bilo čega, ono ovo. Međutim, znaš kako, život je život. Ljudi se menjaju tokom života. Znaš, nisu isti ljudi. Nisam ja isti čovjek od onog klinca koji je otišao u London. Ja do sada sam se promenio, bar ono kako jedan psiholog mi je govorio da se ljudi menjaju negde na 7-8 godina. Samo i to se glupi menjaju... ljudi ne menjaju. Da, tako je. Uvek mora da se menjaš sa godinama i da postaneš svestan onoga gde si, šta si i načina života, ljudi koji te okružuju i mnogo, mnogo, mnogo toga. Znači, ako se ti sa tvojom suprugom s kojom živiš menjaš, dogovaraš, imate zajedničke interese, pričate o svemu otvoreno, da nema iza ništa, nešto što se ne zna, ako nema laži, nema prevara, nema ništa. I ti onako nadograđujete se i to traje onda. Jer tu ljubav prelazi u jednu drugačiju vrstu ljubavi. Jest. Poštovanje i svega ostalo. Ti onda živiš, dugo možeš, možda živiš i ceo život sa jednom osobom. To je moguće je to. Jest. Danas je ljudima to kao nemoguće. Oni bi da budu na kratko i kao čao. Ja ne mogu recimo da zaboravim ono što sam sa Slađom provodio i provodio divan period života sa njom. Tačno. I na kraju krajeva vas dvoje imate i dve sjajne ćerke. Predivne, da. Jeste. Sad, rekao si kakav si bio sin, ali kakav si bio tata? Jesi li bio strog? Jesi li imao vremena da ih okupaš, da im pričaš priču za laku noć? Da. Znam da si im finansijski pružao sve što ti nisi imao u detinjstvu, ali prosto taj neki emotivni odnos između vas. E pa sad, znaš kako, ovaj odgovor bi trebala da pitaš njih kakav sam ja kao otac i ovaj, moje supruge i Vesnu i Slađu. Kakav sam ja kao otac, kao muškarac u kući. Tako da glupo je da ja o tome govorim. Ali dobro, ali ono tvoj što je, subjektivni trenutni osjećaj. Ne, ono što je bitno jeste to što sam ja ovaj, Silviju kupao nekoliko meseci. Znači, kad je izašla iz bolnice, Slađa je bila mlada, dete još uvijek imala 18, 19, 20 godina. Ne znam, ja zapravo imala, ajde da budem precizan, 89. imala 21.
Znači, nije znalo oko toga, a ja opet čovjek koji je živeo sa devetoro dece. Znači, ja sam morao moju sestru i da okupam i sredim i sve ostalo. Sve te stvari sam znao. I ovaj, ja sam kupao i spremao Silviju kad je bila mala. Ta smo ja i slađe bili u Italiji. Jer Silvija se rodila u Peskari, u Italiji. I, ovaj, i pomagao sam i oko toga, bili smo zajedno, znači fenomenalno. Mnogo smo se dobro i slagali. Pa i onda 93. došla Marinela, isto tako, ja prvi kupam pa ovo pa ono. Ona sam posle prebacim na nju i ona to prihvati i to radi. To radi. Sa Adrijanom, godinu dana sam kupao Adrijana. Čekaj, doćemo od Adrijana. Adrijano je posebna priča. Da. I sad, taj brak između Slađe i tebe, rekoh već da se ne ponavljam 100 puta, je zaista nama, gledajući sa strane, delovao besprekorno. Do jednog dana dok vi niste odlučili da se razvedete, ali to nije nekako vaš razvod, hteli vi to ili ne, izazvao toliku buru u tabloidima, na svim vestima. I onda su tu počele jako ružne priče. Ono što ti nikada nisi imao u svom životu, te neke zakulisne radnje, pa ne znam priče, pa sad vi ste se tukli, pa niste se tukli. Onako ono čega si bežao od čitavog života te tu negde sačekalo. Hvala Bogu, to je danas prestalo, više to nije tako. Vi ste danas, opet pričat ćemo kasnije, svi u dobrim odnosima, ali kako si podneo sve to? Imaš njih dve čerke, Slađu, taj razvod, javnost, svi prstom upiru na tebe. Odmah si bio kriv, automatski si ti bio kriv. Pa znaš kako, jako sam teško podneo. Jako sam teško podneo i nisam znao da se snađem. Prvi put u životu se našao u jednoj situaciji. Ja sam vaspitan drugačije potpuno, a ne da sada, i kad smo gradili ovu kuću gde sada živi Slađa, ja sam to pravio nešto na dva sprata, neko veliko dvorište. Pa sam zamišljao, ovde ću da napravim neki deo tu gde ću ja da, kada budem deda, da pečem roštilj, pa će da on... Ja sam već stvorio neki svoj život zajedno sa njom, ceo život. Već unuci, kada ona... Sve i odjednom krah. I onda nisam znao da se snađem, potpuno sam se izgubio u toj priči. Nisam znao šta. A onda sam nju molio, ajde da sedimo, da pričamo, da vidimo u čemu je problem. Normalno da nije istina sve one priče sada, novinari su od toga napravili, a nije znala ni, nije kriva ni Slađa. Jer je upadala u tu neku novinarsku priču. Dobro, to je bilo jako ružno za oboje i teško. Jeste. I sada nije znala kako da odreaguje. Jer dovoljno je da novinar postavi neko pitanje. Rekao je Đole to, to i to, a šta ti misliš? A to što sam ja rekao nije istina. Razumeš? I onda se ona tu primi, misli da, pa ide onda to u nepovrat. Ali u svakom slučaju, meni je bilo to mnogo teško. Nisam znao kako da se snađem. Čak sam išao kod psihologa, psihijatra na razgovore da vidim kako da rešim probleme. Nisam znao. Dajte, tražio sam stručno mišljenje. A onda sam pozvao, i Slađu da idemo kod psihijatra da porazgovaramo, da vidimo kako ćemo sada u ovoj situaciji da se ponašamo, ja i ti, u odnosu na decu. Ja ne znam kako. Ne znam šta da radimo sada, na koji način ono ovo. Da je ona mene tada puna sebe, samo pogleda i rekla, pa ti treba da ideš kao psihijatra. Ja kao šta? I nisam uspio jesam jednom. Bili smo zajedno i njoj se to nešto nije baš dopalo. Da, je li tebi bilo možda za nijansu lakše nego njoj, zato što si ti tada već imao Vesnu i bio zaljubljen nisam ja bio još tada sa Vesnom. Cela priča je takva da, znaš kako, ja sam nju štedeo cele situacije i one istine. Zato sam ja dobio to sve po leđima. Ali pošto eto javno govorim, malo je glupo i da i sad to kažem. U svakom slučaju, nisam ja bio taj koji je potencirao razvod i zbog koga smo se razveli, nego je bila ona. Ona, mislim, čak i javno jedno to i rekla, da je prvo se upoznala sa onim Igorom i tako to, i da je tu počela, sad da ne pričamo, ali u suštini prošle puno vremena i uglavnom je to zbog toga. Dobro. I onda smo tu negdje, a ja sam njoj rekao, ajde ti meni reci šta da radimo,
a da ovo sve prestane i da nastavimo dalje i tako to, da ona nije bila spremna za dalje. Jednostavno, bila je mlada, gde su je mnogi oko nje zaveli. Znači, postoje neki ljudi koji ne mogu da trpe popularnost i da trpe kada puno pare zarađuju. Znači, to je veoma opasna priča kada mladi neki postanu popularni pa zarađuju odjednom mnogo, mnogo para, to može da ih košta života. Zato nije za svakoga moć i novac. Da, jel si ti svestan toga? Ona nije znala da se snađe u toj situaciji gde smo mi sad postali popularni, gde smo mi počeli da zarađujemo i kupujemo. To opet nije nešto strašno. Kupili smo kuću neku od 100 kvadrata, velika stvar, ali smo bili siromašniji pa onda to nam delovalo ne znam kako. Znaš, nije to ništa tako mnogo. Ali pored nje se zakačilo neko društvo, neke žene, devojke, tad u to vreme, znaš, ono, to je početak onog sponzoruše, nekog drugačijeg načina života, drugog viđenja života i tako to i tako to. I normalno zakačili su se i neki muškarci koji su slađu hteli jednostavno da imaju iza sebe. I onda su obećavali svašta u svakoj komunikaciji, ja njoj nisam zabranjivo komunikaciju sa drugarima, drugovima, ne možda. I ona se tu negde i izgubila, pogubila i tražila od mene više slobode nego što bi majka sa dvoje dece i takav neki brak mogla da ima. Tipa, ono, ja sedim kući, a ona bi trebala da ide sa drugaricama, bude do 2-3 sata noći da čekam da ona dođe, recimo. E, ja to hoću. To je jedan od uslova koje tražim. Jer, ja sam rekao, meni to ne odgovara, da moja žena posle 2 sata sama sa nekim drugaricama ide, meni to ne odgovara. Recimo, jedna od tih nekih sitnih priča. Onda sam rekao, znaš šta, ajmo mi lepo da se razvedemo i da završimo sa tim. I tad smo završili. Ja sam prolazio stvarno kroz velike onako baš probleme da bi došao do ovoga sada. I, ali sam nekako rešio to u glavi kod mene da napravim taj rez. I mislim da svako ko dođe do toga da treba da se razvede od osobe koju je voleo, sa kojom ima decu, treba da napravi jedan onako baš pravi rez, da ne gubi puno vremena, u smislu možda će biti bolje, popravit će se i tako ono da se produžava agonija, nego tu treba napraviti neki rez i postaviti stvari onako na čisto. To je jako bitno. Dobro, to sad sa ove vremenske distance i kad si našao svoj potreban mir za kojim si čeznuo, je lakše i da pričaš i da kažeš, ali nekako kad je čovek se nalazi u tome, u tom haosu, onda glava nije hladna, pa je jako teško doneti takve odluke. A, svakako, prolazio sam ja kroz mnoge probleme, neverovatne probleme, ali sam ja našao, i to isto je to preporučeno drugima, da nađu modus kako da se smire. Ja umjesto da vičem i da se derem na nju ili da se bijemo, jer toga ima. Nije bilo kod nas. Ali ima toga da se iznerviraš, da bude... Ja sam to rešio veoma dobro. Ja sam uzeo njenu sliku. I onda na prvom spratu njena slika, povećao sam je i stavio ovako. I sam sam tada živeo. Ona je tada otišla da živi sa Igorom i odvela i decu. Ja sam bio sam. I onda kako neki problem tipa zašto je Silvija počela da puši. Znate, u mojoj školi, recimo, ja sam imao plesnu školu 20 godina. Nijedno dete nije pušilo. I moje dete je propušilo. Uzelo cigaru, ja to saznam. I nazovem Slađu, šta je to, kakav je to problem? I ono normalno bude, šta se ti sad mešaš, to ne treba ti. I onda šta, ja, da se ne bi dalje svađao, ja lepo odem. Mislim, to je jedan od problema. Odem slika i da kažem, ne, sve je lepo u slici i svašta je kažem. Sjajan savjet. Svašta kažem i psujem sliku i kažem ono sve najgore, ispucam se, izderem se na sliku i onda kažem, pogledam i kao, ok, idemo dalje, kao Dragan Nikolić. To bi trebalo svi da uradimo onda. I veruj mi, to mi je mnogo pomagalo. U čuda ne veruj. Nikad rekli mi budi se, a ja sam sanjala ipak lažnim sam osmehom sve svoje strahove skrivala kao pred nevreme dok me je duša bolela sutra mi uzimaš ali uče
ne mrzi me i da uvek bude ti lepo sa njom, od srca ti želim to, ali da te ona zavoli ko ja, to neće sigurno. Prolivene ženske suze znaj, Bog broji se, i svaku što pala je zbog nje tugom platit će. Nikada ni od ljubavi, to je uteha čista. Uvek kad vidi me, pravi se da blista, al brzo shvatit će kako je tuga prelazna. Samo je tvoju laž od mene uzela. Da uvek bude ti lepo sa njom, od srca ti želim to, ali da te ona zavoli ko ja, to neće sigurno. Prolivene ženske suze znaj, Bog broji se, i svaku što pala je zbog nje tugom platit će. U medijima su se pojavljivale priče da si ti nekada Slađu i udario. Da ste se svađali tako da si ti bio fizički jači pa si je nažao učinio. Je li te to pogađalo? S obzirom na to da si odrastao u porodici kad nije bilo problema, da imaš dve ženske, dve devojke, dve devojčice, ćerke. Je li te to nerviralo, pogađalo? A nisi se branio? Jeste me nerviralo, ali nisam mogao ništa. Svako moje, svaki moj neki odgovor na to nisam ili ne znam da obrazložim celu priču kako zapravo jeste, to mi nije donelo ništa. Jednostavno, ja sam bio na toj tapeti ne znam čega, budale, kretena koji maltretira, bije svoju ženu, ono ovo, a u istini to nema veze. Moja deca dolaze, mi dalje pričamo, sve je u redu, samo što smo ja i ona imali tu neku distanciju i neki taj gard. Ja je nikada nisam udario u životu. Jedno smo se bili posvađali u Italiji, smo se zabavljali. Ja sam bio jako ljubomoran na jednog Italijana koji je vozio neki tamo dobar auto, a ona je to prokomentarisala nekako, a tad počeli smo se da se zabavljamo i ja sam bio zaljubljen. Mislim, strašno zaljubljen, a vidim ona nekako drugačije te emocije prema tom, a meni ono, ja sam se osjećao i povređenim. I to što ja nemam takav auto, pa onda, znaš, ono kad si klinac, onda sam odreagovao i rekao sam, ti si stvarno, evo ti, idi tvoj auto, tad sam reagovao onako baš ružno i mislim da sam joj govorio malo i ružne reči koje posle se izvinim, tako. Ali to je jedini put da sam tako reagovao, a inače nikada je nisam udario, tukao, pravio te scene i ostalo. To možete i nju da pitate. Danas je to potpuno drugačija priča. Danas glave su se ohladile, danas vi lepo komunicirate, Slađe, ti se često i šalite i u pesmama na svoj račun, što je jako veliko stvarno. A naročito je veliko što Vesna, tvoja sadašnja supruga, na sve to gleda blagonaklono i ja se kao žena zaista onako
ozbiljno divim. Da. Vesni, svaka čast. E sad, mene to zanima, taj deo priče. Smatraš li da si, pošto si sa Vesnom, opet mi se čini da jeste tako, pronašao taj mir za kojim si čeznuo, smatraš li to kao nagradu? Ljubav Vesninu i tvoju kao nagradu za to neko mučenje kroz život koje si imao? Pričam o lošim stvarima, ne o lepim, naravno da si slađom imao i izuzetno da, lep imao sam, brak. Imao sam, više lep nego ružan, da. Pa ja se sećam samo lepi stvari, ružne stvari su, mislim, takav je život. Šta dobro, sam, ružne stvari su kratko trajale i zbog njih ste se i razveli. Ali je bilo mnogo lepših stvari u vašem životu zajedničkom. Ali sa Vesnom je sada, čini mi se, potpuno nekako drugačija priča. Da. Pa evo samo da kažem, pošto se i tada pričalo kao ja sam već pre razvoda sa Slađom bio sa Vesnom. To nije istina, jer ja sam tada još uvek držao plesnu školu na Taš Majdanu i mnogi to znaju. I ono, onda kada smo se razvodili, ja sam otišao u plesnu školu i imali smo negdje 50-60 učenika. Skupio sam sve moje učenike i onda sam rekao, deco, verovatno znate, gledali ste televiziju, čitali ste novine. Istina je da se ja i Slađana razvodimo i eto, pošto nismo više zajedno, a imamo isti posao. Ona ima plesnu školu u Bulevaru Revolucije, broj taj i taj. Onaj ko želi da ide kod nje u plesnu školu, može da ide tamo. Onaj ko želi da ostane kod mene, neka ostane tu kod mene. To sam ja rekao. Šta se desilo? Sva deca su otišla kod Slađe. Svi instruktori su otišli kod Slađe. Ostao je samo jedan dečko, neki Vlada, i ostala je Vesna. E sad, i Vesna bi otišla tamo, nego je mama nije dala. Mama je rekla, nemoj, jer ja sam za Vladu i za Vesnu, koji su bili moji instruktori tada, uplaćivo ono radni staž i ono što moram... Brinu o njima, da. Zbog firme moram, ali jedan dva zaposlena i da im platim radni staž i porez i tako već šta ide. I znaš kakvi su stari ljudi, roditelji. Sigurnost. Nemoj ti sa Slađom, ništa se ne zna. Ostani ti kod Đoleta. Đole, ipak imaš tu radni staž, imaš platu svoju, eto, budi tu, pa vremeno će da vidiš. Malo je falilo da me ona pita da li da i ona ode, pošto u fazonu žao mi je, ali mi ne mogu da napustim kao Slađu. Tu si, i otišli su sve moje drugarice, što da radim ja s tobom. Da. To je bila ta situacija, otprilike. I to je bila ta takozvana 2000-ta godina i tako se to završilo. I onda šta ću ja da radim sad? Nemaš pevačicu. Prvo sam razmišljao da li da prekinem sa ovim da se bavim sad. Više nemam šta, ja nemam, svi su otišli, nemam pevačicu. Grupa Žugani, svi su mislili da je to Slađa. Slađa peva, ja sam guro forsirao kao i sada Vesnu kao glavnog aktera grupe, a ja sam onaj koji iza pravim tekstove, muziku ili već ono šta radi sve, supervizor ili producent. Ti si sada Raka Đokić za vašu grupu, da. Jeste, baš mi je drago da je tako. I tada sam tako, to je šta da radim, levo desno i kao, ajde, dobio sam jednu pesmu koja se zvala ono Ponekad nazvala bite, ona balada jedna, i onda kao ajde probam da nađem neku pevačicu, pa možda nešto eto, bude zanimljivo. Možda nastavim dalje, ali mora da bude drugačije. Da ne bude više kao sa Slađom, nego nešto drugo. Mislim čak da odem u pop muziku, jer ta pesma je bila pop pesma. Tražio sam pevačicu, išao iz studija do studija i jednoga dana, a Vesna mi je pomagala. I jednoga dana, sećam se onog lapsusa mog, takozvanog, tu je nastao taj moj lapsus. Idemo za Novi Sad. I pazi, ko je trebao da peva kod mene? Pevačica Kaja iz Novog Sada. Stvarno? Da. I kod nje treba da ide. Ja sam nju upoznao nešto ranije i onda kao idemo da nju... Ona peva ko zmaj. Da. Ona razbija. Ja znam da to, znaš, ono je to i to. I sada idemo ja i Vesna, ja vozim, idemo prema Novom Sadu. I slušam sve vreme tu pesmu da malo razmišljam o tome. I čujem nju da ona nešto pevuši tu pesmu. I to onak, ponekad nazabite. I ti neki krajevi, nekako mi se to dopadalo, a kao ne slušam je. A ona tu nešto peguši i ja onako, ja kažem, pa djede, pa je malo jače. I smanji malo, joj, pa nemoj, što ja? Šta je, zašto? A, zbunila se.
rekao, hajde bre, otpevaj malo, samo pusti glas da čujem kako bi to treba da peva ta devojka, da vidim otprilike šta kako. A on kao, pa nemoj, nemoj, ma šta će da kaže Slađa ako ti sad tu ne, nemoj, molim te ono ovo, znaš, uplašilo se. Rekao, daj bre, otpevaj lepo pesmu, nemoj da si takva. I ono, uzme i otpeva pesmu. I kad sam ja čuo taj vokal, tačno sam znao da je to to. I onda sam se okrenuo 180 stepeni, ta sam rekao 360. To sam mi negdje ispričao ovu priču, kod Popova, ja mislim da sam ispričao, ali sam rekao i mi tako se vraćamo, ja okrenem auto za 360 stepeni i onda tu je krenulo to moje... Zezanje, da. Čekam te kod kolima. I to tako krene što se tiče profesije, što se tiče grupe Đogani. Da. I to zaista, Vesna, bude ozbiljno osveženje i bude to da, jako lepo. Da, onda smo snimili pesmu, ponekad. Pojavili smo se na festivalu Herceg Novom. Odlično, pesma je sutradan već na Radio S-u. Znači, tu gde ne puštaju ovakvu vrstu muzike koju ja sad pevam, na radio jesu bilo već ono hit. Ljudi su ono poludili, nisu znali ko peva tu pesmu. Mnogi su mislili da to peva Nina Badrić. I to je baš onako dobar odjek bilo i to je lepo krenulo. I nakon toga smo i snimali još neke pesme za taj takozvani prvi album za 2001. godinu i to je dosta dobro krenulo. Krenulo je, boga mi, odlično. Vesna je nekako i publika odmah zavolela, izuzetno zgodna, lepa devojka. Što se tiče žena, komplimenti i pevačica, imaš ukusa, moram, i Slađa i Vesna su zaista super. To je što se tiče profesije između Vesne i tebe, ali kad si ti shvatio da je Vesna ta? Ovako, mi smo snimali po studijima, to je trajalo nekoliko meseci, radi se pesma, ceo album zapravo je pesma. I onda ste bili upućeni. I onda smo bili upućeni jedno drugo i radili smo zajedno tu i tamo neke nastupe, još nisu počeli nastupi, nego ono čisto reda radi još uvek. I kad je krenulo sa nastupima, prvi nastup je bio u Švajcarskoj. Prvi nastup. Nismo čak ni imali plakat, nego sam ja uzeo moj plakat stari, ja sa Slađom, i docrtao sa flomasterom naočare samo da ne prepoznaju Slađu. I dao plakat, nismo imali. I ja onako docrtam samo naočare, onako i malo kao kosu napravim, da samo da ne prepoznaju da je to Slađa. Da je to Slađa, a inače neka misle koji, jer Vesnu niko nije ni poznavao. I onda sam ja taj plakat poslao i mi nastupamo. To je bilo, znači, posle nekoliko meseci našeg druženja, svega ono ovo. I u tom nekom periodu ništa nije bilo, niti ona imala dečka, jer je bila posvećena pesmi i karijeri, niti sam ja imao sada neku ženu i tako to i to, ali ono, prolaze meseci. I onda kad smo došli tada u Švajcarskoj, ja kažem dve sobe, dve jednokrevetne sobe i kao pa nema jednokrevetna soba, kao ima samo jedna, ta jedina i morate zajedno. I tu je onda krenulo sve. Onda celu noć nismo ni spavali, zapravo sve ono... I bilo vam je divno. Bilo nam je neprijatno. Jer mi ono sve ono neprijatno, ono ovo levo desno i onda eto desilo se. Desila se ljubav. Da. Vesna jako podseća na tebe. Ne fizički, nego nekako karakterno i kao osoba. Isto odaje utisak izuzetno blage, osobe smirene. Jeste, tako je. I nekako je potpuno drugačija. Je li Vesna ta? Jeste, jeste. Što se mene tiče, u ovom vremenu, pod ovakvim okolnostima, nikad ne reci nikad, ali sada kako razmišljam da je to to. Jel sa Vesnom brak ono što si želeo i o čemu si maštao? Pa jeste, jeste. Mislim, stvarno mi se, hvala Bogu, ono... Kucam. Da, mi se veoma dobro poznajemo, veoma dobro funkcionišemo, veoma dobro... Mi ono, svaki vikend kad odemo da radimo, nama to bude kao da idemo negde na Havaje, na Miami. Mali medeni mesec. Mali medeni mesec, svaki vikend. Znači, ono, kad odemo... Ja, pošto poznajem po cijeloj Evropi sve gradove dobro, onako odem u lepe restorane, izađem. Kao da sam izveo svoju suprugu i ona uvijek nešto kupi šta hoće. Znači, ono žensko, jednostavno žensko,
to znaš i ti, te neka tašna ovamo, te neko ovo. Znači, ja u ovom, ali ja sam sad ono malo ozbiljniji, stariji sam i onda ne razmišljam previše o karijeri i o nekoj zaradi da treba ovo. Jednostavno, sad malo uživate. Sam opušteniji i da, i samo uživamo. Yes. I ja sam svedok toga, evo svakog leta viđem, vi boga mi svakog leta, Splendid, Crna Gora, da. To se zna. Pa onda dalje da. Po Evropi, ali Splendid mora da padne da. Za vas troje. I pre troje. Toga po Evropi. Prvo idemo, nama je to onako, baš ono, ušlo u krv, što kažu. Pošto ja volim Italiju, a i vodio sam i Vesnu u Italiju, kad sam počinio karijeru sa njom i njoj se to dopalo. I to sada radimo isto sa našom decom, sa Adrijanom i sa Laurom. Idemo prvo na nedelju dana u Peskari tamo, u onim mestima tamo koje ona poznaje, koji se nama dopada onako, idemo u Rim. I onda prvo to obiđemo taj krug, Firenca, Rim, Peskara, Bari, pa iz Barija idemo trajektom za Bar Crnogorski i onda samo tu Bečići Budba. Sjajno. I tako. Sjajno. Imaš dve ćerke sa Slađanom. Rekli smo Silvija i Marinela, koje su ozbiljne već devojke. Jedna je i Uda, ima svoje dete, jel tako, već se i deka. A s druge strane, sa Vesnom imaš malu malecku Lauru. Lauru. I već je ozbiljno gospodina Andrijana. E sad, imaš jednog sina i tri ćerke. Velika je razlika između njih. Kakav si prema Lauri i Andrijani sada u odnosu na Marinelu i Silviju? I u stvari, Laura, Andrijano je stariji od tvoje unuke, je li tako? Jeste, starije. Starije je on od unuke, ali je zato moja čerka mlađa od unuke. Unuke opet, jeste, ne bude zbunjivanja Đogani. Da, da. Ja sam prvo postao deda, pa posle dva meseca ponovo tata. Da, tako što je sjajno. Tako da sam anulirao to, ajde, ja bih rekao, pre zvanje dede, jer više sam po zvanju deda nego postanje. Jesi li sada, pošto si smireniji, stariji, zreliji, manje stroži u odnosu na Marinelu i Silviju sa Andrijanom i sa Laurom? Pa ja nikada nisam bio strog. Znači, nikada nisam moju decu udarao, vikao ne, na njih. Ne, mislim ali nisam fizički. Čak ni vikao. Znači, nisam vikao. Eto, možete da pitate moju decu. Nikada. Znači, uvek bude... Dobro li si onako... zahtevan? Znalo se, ne sme, ide se u školu, jesam, toliko mora da se dođe savršeno kući. Savršeno zahtevan. Znači, savršeno, ali tako mirno da ona ne zna šta da radi. Recimo, situacija sa Marinelom. Ja njoj plaćam fakultet. Plaćam mi je sve što treba. Znači, dođe samo ono, tigne mi na online, ding, izvolite sve. I sad je nešto zakasnila sa ispitima. Ja kažem, šta je to? Pa tata, naravno, neko... Čekaj, ti samo to imaš. Pa znam, ali nema ali. Znači, sad ovo nemaš. I ono, osmeh. Ljubim te puno, dušo moje, sve u redu. Ali je kažem šta nema. I ona tačno zna da to tako funkcioniše kod mene. A ako nešto dobro uradi, na kraju krajeva to ide na fakultet da završi sve to zbog nje, ne zbog mene. I ona to ukapira. I, i tako funkcionišemo. Znači, nisam strog, ali imam zahteve, imam granice koje postavljam ovde, dalje od ovoga ne može. I oni svi to znaju i oni svi to poštuju. I žena, i moja deca, i prijatelji neki koji su mi prijatelji. Tačno znaju šta mogu da očekuju od mene, znaju da ne lažem, znaju da neke stvari nisam ono rekla, kazala te ovo, te ono, nego jednostavno to je tako. I oni koji su pravi prijatelji, pravi drugari, i oni koji me stvarno znaju, oni znaju šta mogu da očekuju od mene. Da. E sad, počeli smo razgovor tako što smo pričali o tome da si odrastao u jednoj trošnjoj malenoj kućici u Mirjevu. Danas ste, Vesna i ti, sebi napravili divan dom u kom živiš sa još svoje dvoje dece i sa njom. I, boga mi, u jednom od najskupljih beogradskih kvartova gde žive naše poznate i političke i sportske i ozbiljne face. Tako da se Đole nekako lepo ušuško tamo negde na Novom Beogradu. Nećemo sad pričati gde, nije ni važno. Ali hoću da te pitam... Kako izgleda vreme koje provodite, Vesna, i ti kada ne radite? Ili imate neke rituale, jel uživate u... Da, pa normalno. Mi imamo dogovor oko svega. Znači, imamo sina koji ide u školu i mala Laura ide u vrtić. Ustanemo lepo ujutru, Vesna pije domaću kafu tako kao ti. I ja ne pijem tu kafu, ja idem u tu blizu pizza bar ili opera ili još neka mesta tamo da ja imam neki svoju neku priču oko kafe, oko neke hrane kako se ja hranim. Odvezemo zajedno decu
u školu, vrtić, ono, ovo i svako. I ona, ja, recimo, ono, ja idem na jednu stranu, ona ode na drugu stranu. I ide kod drugarice, te nokte, te kosa, frizura, te frizura, te trepavice. Ja kažem, pa zar mora stalno te trepavice, one mora. Neke nove koje onako stoje? Ja rekao, ne mogu lepo da te vidim. Ona kao, to mora kao stalno da se obnovi. Mora. Pa kad dve nedelje, dobro, idi, ajde, nema Veruj problema. Veruj mi da mora. Da. I onda ovaj, ali ona samo meni kaže, ja sam tu i tu, bit ću tu i to. Ja isto kada odem negde samo kažem, nisam, znaš, ono, gde se nalazim i pričamo normalno. I imamo jedan onako baš drugarski odnos. I mogu da kažem, stvarno sam zadovoljan i srećan. Nemam ni jedan mali problem bilo čega, ne znam šta mogu da ispričam, a da to nije kao... Jeste, i to se vidi po tebi, zaista. A samo mene zanima sada, to moram da pitam u ime svih gledalaca, kako ste oboje toliko zgodni? I Vesna i ti. Jel vi jedete nešto, jel trenirate, jel spavate, šta radite? Da, način života. Dobro, spavanje je jedna od mnogo najbitnijih stvari u životu. Ali stvarno, znači, spavanje je najbitnije. To je isto ono, jer auto ne može da ide ako nema benzina, istrošilo se. Jako je bitno da lepo i zdravo spavaš. Puni se, što kažu, baterija. Znaš, tako kada spavaš. To je jako bitno. Pod broje dva, pravilna ishrana. Znači, da jede stvarno ono što ti treba. A ako ne voliš? Pa ne možeš da ne voliš. Postoji ono, treba da pojedeš, ne znam, toliko ugljenih hidrata, belančevina, ne znam, masnoće, koliko da uneseš ono. Sve ostalo je višak. To otprilike sipaš vodu, napuni se čaša. Sve ovo što dalje sipaš, curi. A jel uzimaš samo ono dok je napunjena čaša? E, tako i u životu. Mislim, to je tako, ja govorim o sebi, pošto je pitala kako to postižem. Ja, znači, uglavnom se zdravo hranim. Vino je zdravo, pitala si za vino. Vino je zdravo, ali popiješ jednu čašu do dve čaše. Čivas možeš da piješ isto i rakiju neku domaću. Isto je dobro, ali ne litar rakije, nego jednu do dve čaše male. Jel kuvate, Vesna, i ti? Spremate? Da, ona kuva. Da. Ja ne kuvam, ona da. Ja sam jedno vreme nešto malo kuvao, levo desno, onda me to malo mrzi. Ja sam došao u nekom periodu kad me mrzi, ona stavim. Ali ona obavezno zbog malog koji ide u školu i onda kad se on vrati, onda voli to kuvano, mama je skuvala to i to, voli. Eto, zbog nja i to je dobro. A i dobro je zbog njega ovako. Zanima me, jel se družite? Jel se posećujete porodično sa tvojim braćima i sestrama, sa Vesninim braćima i sestrama? Gagi je, posle tebe, najpoznatiji član tvoje porodice. Gagi, ti si jako brinuo o njemu, on o tebi, bili ste jako bliski i vezani. On sada nije tu, mislim da je jako ružno da pričamo o njemu, ali jel brineš o Gagiju sada? Brinem. Brinuo sam ja o Gagiju kad je bio mali, znači od malena, od one naše priče, od malena pa na ovamo. I njegova karijera se tu negde veže i za mene, za moju karijeru i za sve. Gagi je imao jako uspešnu karijeru. Jeste, on je počeo u mojej grupi i on je radio od početka. I od početka kad je krenuo sa pesmom Ono samo u snu, on je mene tu pitao šta, kako, gde, na koji način. Čak u jednom momentu je htio da bude Džogani Funky G. Je rekao, pa ne možeš da budeš i Džogani Funky G. Samo Funky G, jer ja sam Džogani. A, dobro, dobro, nema problema. Tako da smo se dogovorili i krenuo je on jako dobro. Imao je ogromne hitove. Ja sam ti pokazao pre emisije Sava Centar, kad je on napunio 94. Tako pun Sava Centar niko nije imao. Niko, ali definitivno niko. I niko nije imao koncert samo sa jednim hitom. On jeste. Jeste. Samo pesma, samo u snu i napuni Sava Centar. Ja mislim da to je na nivou svetskog nekog rekorda. Da. Prosto neću da pitam ništa vezano za vaše porodične odnose, jer je to već u domenu njegove privatnosti, pa ne bi bilo lepo da sada mi komentarišemo. Ne, sve u redu. Pazi, znaš kako, ja bih i volio da zapravo kažem dve, tri reći oko toga. Ja i on se ne svađamo. Nikada se nismo ni svađali. Nikada nismo jedan drugome govorili ružne reči. On je jedno samo na Facebooku nešto napisao u jednom onako, ajde kažem, stanju depresije da, eto, niko njega ne pazi, nikoga nešto ne podržava i tako to.
ali svi ljudi nekako budu u nekom tom stanju da očekuju malo više ljubavi od nekoga. A najgore je zapravo očekivati ljubav ili očekivati nešto od nekoga, to je onako, nije baš preporučljivo za ljude. Najbolje je pustiti pa šta ti ko da i koliko ti da što se tiče ljubavi i poštovanja i bilo čega, tako neka ti bude. U jednom stanju, on sam se izvinio da je to napisao i rekao, brate, izvini, ono ovo, eto, napisao sam nešto ružno za tebe i ovaj, nisam je tako mislio. U redu je, brate, sve ok, zagrlio sam ga i, ovaj, i idemo dalje. Dobro, jel planovi vezani za njegovu karijeru su i dalje... On radi na tome, postoji ta rupa, on jedan period nije radio. Funky G kao grupa, Džogani, Funky G, ne znam, u ono vreme, Dr. Igi, svi oni iz 90-ih, to su bili ogromna velika imena i ostavili smo velike hitovi, veliki trag. I sad on ima tu neku rupu jer nije u tom nekom periodu ništa radio i sad ne može baš tek tako lako da uđe da nađe pravu pesmu i u potrazi je da nađe i pravu neku dobru pevačicu koja će da ga podrži i koja će da eto, nastavi karijeru na način na koji on misli da treba da izgura. Da, dobro. Ja zaista mu držim fige stvarno i jako mi je drago što su i Anabela i on izgledali odnose i što to sada da zvuči i dobro i sjajno i deca i svi se lepo druže i to je jako važno. Vreme ipak na kraju krajeva za one prave ljude i za one koji su pozitivni i dobri, Vreme pokaže svoje i pokazala je i Anabela da je čovek i da je ok, da je super. Pokazuje i Gagi samim tim što su oni i druže. To je sjajno. Čuo sam da su i nastupa i tu i tamo nekad zajedno, što je ok. Opet, oni imaju pojedinačno imaju karijere, ali ovo što su nastupali, to samo u ime 90-ih. To nema veze da ljudi sad ne misle da su oni ponovo zajedno. Nema to veze s tim, nego jednostavno ono, ko ako nas pozovu, ne znam, u ime 90-ih, pa ćemo ja i Slađa da nastupimo, nije bitno, ali to nema veze sa grupom Džogani gde sam ja sad sa Vesnom. To je ta neka priča. I zanima me za kraj, imaju li Džogani Fantastiko, odnosno Vesna i ti, kakvi su vam planovi? Jeste planira neki koncert? Rekao si mi da planiraš dokumentarac o svom životu, uopšte o grupi Džogani. Spremali se neka nova pesma, vi ste sada članovi Gram produkcije, dobrodošli nam, naravno. Da, hvala puno. Pa ja moram da kažem, ja sam inače od početka, kada pričam i kad sam govorio i o Raki Đokić, tu je uvek bio Saša Popović. Odma pored Rake i sa mnogo ideje on učestvo i sa Rakom kod Rake Đokića i u stvaranju i Zama i svega. Ja jedan period nisam bio radio sa Saletom u Grandu i tako to i uradio sam neke druge stvari. I sad kad sam se ponovo vratio, osetio sam ponovo neku pozitivnu, dobru energiju i onu pravu prijateljsko-poslovnu podršku od Saleta. Od prvog razgovora kad smo počeli, osetio sam to onako da mi je to trebalo posle dugog vremena. Sam zaboravio na nekoga i na neke ljude koji brinu o svojim pevačima, o svojim članovima. Jer tamo gde sam pre njega bio, ne želim da pljujem sad o tome, ali osjećao sam se, iako sam, eto, pošto sam dobio i parče ove emisije, znači da sam bitan, tamo sam se osjećao nebitan. I na razgovore, kad sam trebao da idem, pa onako malo kao, dobro, može, ne mora. Kad je treba, nekako kao da to više nije to i nisam se osjećao lepo. Nisam se osjećao Džogani, ono, moćno, jako ime, brand, nešto, ono, ovo. Ali kad sam kod Saleta došao, osjetio sam to. I kod svih ljudi, i kod članova, kod direktora, kod Šljivića, kod svih, kada ono, sa poštovanjem pričaju ljudi. I onako ti se ophode na jedan pravi način. Ponovo sam dobio neku želju i ponovo sam dobio tu neku... ajde kažem, ponovo snagu da mogu još, kao u fazonu. Tamo sam pomislio, ma dobro, možda to, ali sad ono kao idem ja dalje. Što govore i vaši nastupi svakog vikenda, vi ste, boga mi, ozbiljno zauzeti. Vesna i ti putujete, pa imate i te vaše male medene mesece i tako. Jel, kada će taj film, taj dokumentarac? Dokumentarni film ja spremam već nekoliko godina i to će biti stvarno nešto drugačije i nešto što do sada kod nas nije viđeno. Biće u formi animacije.
biće u formi dokumentovanih onih snimaka koje ja imam jedino, ali to su ekskluzivni snimci koji nema niko. Tu recimo u tim snimcima imam i Dragana Milkovića, imam i Brenna, imam i Sašu Popovića, imam i sve velike zvezde i sve moje, da kažem, saradnike sa kojima sam radio. To je sjajno. Tako da samo to sad treba da napravim neku priču oko toga i da ispričam jednu priču kao jednu bajku. To je sjajno. Eto, to je stvarno sjajno. Mislim da će to biti zanimljivo, a što se tiče pesama, eto, ja sam izdao album za Grand, pre 3 mjeseca je izašao. Ženske suze Absolutni razbijaju. Hit. Stvarno, evo, postala je hit godine u Crnoj Gori, u Makedoniji, to nam baš šalju poruke. I radim sada na 2 do 3 možda nove pesme koje će se pojaviti u nekom određenom periodu, negde na proleće. Tako, otprilike, ne mogu baš tačno da kažem o datumu. Dobro. Đole, u ovoj emisiji je bilo više od 100 sagovornika. Niko toliko precizno nije znao datume i godine kao ti. Svaka ti čast na tome. Hvala ja sam zadivljena koliko Hvala. Imaš informacije u glavi i koliko se svega sećaš. Želim ti da ostaneš tako miran, da imaš i dalje taj mir kojim zračiš i da ti život bude tako divan sa Vesnom kao i do sada. Hvala ti puno i ja tebi želim sve najbolje. Sam ti što te poznajem mnogo godina. Je stvarno prelepo izgleda, sve si lepše i lepše. To ti znaš, verovatno. Hvala ti puno. To je onaj zdrav život o kome si pričao i mnogo sna. Jeste. Hvala ti, Đole. Pozdravi puno svoju porodicu. Eto, Hvala. Poštovani gledalci, nas dvoje smo se potrudili da vi upoznate Đoleta onako kakav jeste. Zaista sjajan i vredan čovek. A mi se naravno vidimo sledećeg.